Ja sam avanturiskinja po zanimanju i ceo moj život je bio jedna velika avantura i razmišljajući o onome što se događalo iza mene, ja sam to sve podelila u nekih 3, 4, 5 olimpijskih krugova. I sa ove tačke gledišta, to je sa ovih godina, mogu da kažem, sam se popela na Olimp. Prvi krug je pronalaženje. U smislu pronalaženje sebe, ko sam ja, gde sam ja, kako sam se ja našla u toj umetnosti. Drugi krug je istraživanje. Znači, ja kad sam se pronašla u toj umetnosti, koja se zove balet, ja sam onda istraživala sebe. Šta ja tu imam da dam i ko sam ja zapravo u toj umetnosti? Treći krug je bio bežanje i vraćanje. Bežanje od ove sredine i vraćanje u ovu sredinu bez koje nisam mogla. Pretposlednji krug je odlazak iz igre u jednu drugu profesiju, mnogo težu, mogu da kažem najtežu profesiju u baletu, a to je pedagogija. I poslednji krug zapravo, koji nisam zatvorila, kada ga budem zatvorila, ja ću otići na Olimp, na toj moj oblak i padat ću gore, odozgore kao kiša. Ja sam zapravo radosna osoba. Meni je sve radost, meni je svaki dan radost. Ja nikad nisam živjela u prošlosti, ja sam uvek živjela u sadašnjem trenutku. Bez obzira da li sam bila mlada, to je da li sam bila dete, da li sam bila tinejdžer, da li sam bila žena ili sada ovo što sam, jel, na kraju, pred kraj svoga života. I ja se sa radošću okrećem i nazad i gledam sada ovo i gledam u budućnost. Jer ja smatram da je današnji trenutak u stvari budućnost, prošlost, budućnost i sadašnjost. Da je sada u stvari najvažnija stvar. Život je u stvari prelep. Život je kao jedan peščani sat. On curi kroz ruke i ne možete da ga uhvatite. I ako ga shvatite suviše ozbiljno, onda bude jako težak. U stvari treba se smejati svemu, pa i svojim neprijateljima. Ja sam ponosna na svoje neprijatelje, ali sam ponosna i na svoje prijatelje. Balet je meni pružio mnogo sreće u životu. Zahvaljujući baletu, ja sam obišla ceo svet, upoznala sam fantastične umetnike, upoznala sam velike umetnike, upoznala sam velike ljude, upoznala sam divne zemlje, upoznala sam ljude koji se kreću u tim zemljama, koji su, zamislite, isti kao mi, bez obzira da li bila Kuba ili Japan. Pitala sam sebe gde bi najviše volela da živim. I gde bi bilo to neko područje gde bi se ja osjećala kao ovde. Zapravo ja se ovde osjećam najlepše. Ali mogu da kažem da vrlo, vrlo slično nama, to su dve zemlje koje su me zaista, to jest tri zemlje, povećala sam tri zemlje, treća sreća. To je Japan, to je Italija i to je moj ljubljeni Istanbul. Moji bebi koraci, oni su počeli sa 4 godine, jer ja to uopšte ne računam, jer naravno bebi koraci nisu svesni koraci. Moji bebi koraci zapravo računam od onog trenutka kad sam ušla u Narodno pozorište, što je za mene bilo veliko iznenađenje. Dimitrije Parlić je krivac zapravo što sam ja ušla u Narodno pozorište, jer on je mene izabrao između nekih 50 devojaka tada. Ja sam onda rekla, a nisam htela da igram balet. Ja sam rekla, pa mora da nešto u meni ima kad je takav čovek koji je imao osjećaj za talente, video u meni nešto što ja možda nisam ni mislila da imam ili nisam razmišljala o tome da bi mogla da imam. Znači, on je verovao u mene i on mi je davao mnogo šansi i ja se nadam da nisam, to jest ne da se nadam, nego znam, sigurno znam da nisam jednu njegovu šansu propustila i da sam sve njegove šanse opravdala. Moj debi je bio
u Crnom labudu. Ja sam tada, ja sam ušla u pozorište sa 16 godina. Znači, već sam počela da igram neka manja sola. Međutim, on mi je poverio prvi put Crnog labuda. On je u meni video tako jednu čudnu, da tako kažemo, čudnu pticu. I poverio mi je prvo Crnog labuda u njegovoj verziji koreografije. I radio je to sa mnom. Ja sam tada imala 19 godina. I on je verovao da ja to mogu da igram. Poslednju predstavu koju je napravio, Žar ptice i petruška, sam ja igrala zapravo. On je izabrao, to kad sam se vratila sa tih mojih putovanja iz Nemačke, on je izabrao da ja, eto, igram tog Stravinskog, pošto je to bilo veće posvećeno Stravinskog, i dodelio mi obe uloge, u jednom i u petrušci i u Žar ptici. I nije dozvolio da u sali bude niko, samo on i ja i moj partner. I mi smo tako radili nekih tako mesec dana. I kad je završio taj jedan komad koji mi zovemo Adagio, on je bio poznat po pravljanju divnih dueta, muškarca i žene, i u stvari ptice i princa, on je toliko, on je počeo da plače. I onda smo se nas dvoje prišli, uplašili smo se šta se desilo sa čovekom, o čemu se tu radi, i on kaže: ja sam sada sve rekao što sam imao da kažem. Kažem Narodno pozorište, moje sećanje je puno gorčine. Ustanova kao ustanova puna nekih čudnih ljudi koje ja zapravo uopšte ne razumem, niti sam razumevala, niti dan danas razumem. Tamo nisu ljudi koji su svesni da treba da budu umetnici. I to je mene žuljalo. Ja sam bila hrabra, ja sam borac i krenula sam korakom od 1000 milja. U beli svet. I to je zapravo meni pokazalo da moji putevi nisu bili predodređeni da budu vezani za Narodno pozorište. Narodno pozorište u stvari meni bila jedna lestvica, jedan početak. Naravno, ta nekakva lestvica, uvek sam se nekako njoj vraćala, ne zato što sam htela, nego što su takve okolnosti bile, ali zbog toga dolazimo do onog, znači, bežanja i vraćanja trećeg kruga. Znači, bežanje i vraćanje, bežanje i vraćanje, i to se stalno ponavljalo, tako da ja zapravo nisam pripadala Narodnom pozorištu, nego sam pripadala celom svetu. Moje putovanje po svetu je bilo fantastično. Znači, sve predstave koje sam odigrala, a odigrala sam mnogo predstava, sve su se pokazale kao nekakav istraživački moment, svakodnevni istraživački moment. Nijedna predstava nije bila sama za sebe ponovljena. To je toliko jedna živa materija, jer kako sam ja rasla kao čovek, kao umetnik, tako su i moje predstave drugačije izgledale. Naprimer, ja sam, nisam brojala, ali po onako grubim proračunima mogu da kažem da sam odigrala Odetu i Odiliju ili ti Belog i Crnog labuda preko 200 puta. Odigrati toliko puta jednu predstavu, to je jako teško, jako odgovorno i veliki teret, da tako kažemo, ali i veliki izazov. Mi svi u baletu ne igramo sami. Mislim, princeze bez princa nisu princeze. Znači, uvek su muško-ženski odnosi. I imala sam divne partnere i u Narodnom pozorištu, a specijalno sam volela Radomira Vučića. Jedva sam čekala sa njim da igram i mislim da smo bili fantastičan par.
Ali sam imala divne partnere i kad sam otišla, otisnula se u svet, između ostalog, bio je jedan od njih je bio veliki Nurejev. Ja, iz strahopoštovanja, kad sam prilazila njemu, ja nisam mogla da verujem da sa čovekom igram. I bio je šok za mene kad je on meni rekao, molim te, nemoj da me diraš slučajno, da me pipneš, a kako da ga ne pipnem, moram da stavim ruku u njega, nemoj da me pipneš, a ja ovako, izvinite, zašto? Imaš da stojiš na svojim nogama. On je bio jedan od partnera i sarađivala sam, koji mi je dugo, dugo godina i dan danas smo veliki prijatelji, to je Dinko Bogdanić iz Zagreba, dugo smo godina igrali zajedno, isto smo svuda putovali zajedno i dan danas se družimo. Ja sam odjedan puta čula da postoji neko takmičenje u Moskvi, u Belšom teatru. I ja rekao, pa ja moram da idem da vidim gde sam to ja, koliko ja vredim. Tako je počelo moje putešestvije. I ja sam otišla spremajući se mesec dana za to. Otišla sam u Moskvu, ne očekujući apsolutno ništa, i ušla sam u polufinale. Što je bilo fantastično. Bila sam zapažena od velike Maje Plisetske. Ona je za mene baš izjavila da sam ja tigrica velikog srca. I to je, mislim, veliki kompliment za mene bio. I falio mi možda dva poena da uđem u taj čarobni treći tur. Sljedeće takmičenje je bilo u Varni. Tamo sam isto ušla u polufinale. Ja uporna kakva sam. Odem na treće takmičenje u Japan i tamo sam najzad ušla u finale. Znači, posle toga ja sam odlučila da moje mesto, kad sam shvatila da sam prevazišla kvalitete Narodnog pozorišta ili ti ove sredine, ja sam posle toga odlučila da odem na 3-4 audicije u Beli svet, misleći da će oni pasti u nesvest kad me vide i kad čuju da sam ja kao prva balerina ovde. Ja sam nosila tada celokupan repertoar. Sa 28 godina nikog ne primaju. Oni misle da je to već staro. Ja sam sa 28 godina rešila da odem odavde. I otišla sam na 3 audicije. Jedna je bila za Toronto. Oni su bili na proputovanju po Evropi i bili su u Stuttgartu. Jedna je bila u Minhenu i jedna je bila u Amsterdamu. Ja sam imala 3 ugovore, ja sam dobila sva 3 ugovore. Ali sam ipak ostala u Minhenu, jer Minhen je bio božanstven grad sa fantastičnim pozorištem, gde je samo opera i balet. I gde sam imala takve mogućnosti da radim sa izuzetno velikim koreografima i sa velikim igračima, da mi budu partneri. I onda sam rešila da ostanem u Minhenu, gde sam dobila i nagradu grada Minhena za najbolje umetničko ostvarenje s 1979. godine. Moja poslednja predstava je bila u Japanu. Znači, ja sam stvarno bila u top formi. I to je bila premijera Pahite. Ja kad sam se vratila, mene je dočekao objava da ja treba da idem u penziju. Ja sam rekla, dobro. Hoćete li da me pustite makar da se sa publikom rastavim? Kaže, ne dolazi u obzir. Rekao, dobro. I malo sam to traumatično podnela, ali ja kakva sam, odmah stanem na noge i shvatim, pošto sam ja već se pripremala za tu pedagošku, ne znajući da ću baš to da radim. Ja sam već povremeno radila u školi, imala sam neku svoju klasu i rešila sam da se oprobam i tu, i shvatila sam jednog momenta da, radeći sa tom decom 2 godine, da nije to dovoljno znanja koje sam ja imala, jer to je potpuno jedna druga oblast. I gde ću da odem, nego odem u Moskvu, naravno, na izvoru. Odem tamo da naučim metodiku, to se tako zove. Međutim, tada se naše pozorište renoviralo. To još nije bilo baš na kraju karijere, to je bilo pred kraj karijere i onda je pokojni Velimir Lukić, koji je jedini od svih upravnika imao sluha za nas neke umetnike, on me zamolio da se vratim
da pomognem pozorištu, jer su prešli u Zemunsku, a ja sam tada dobila i oktobarsku nagradu i ponudio me da budem ja direktor baleta. Ja sam to eto tako prihvatila i opet ja, neki pionir, ja kažem, znate šta, ajde da mi probamo da igramo u Sava centru. Sad svi u šoku. Ivan, mene zove Lukić i kaže, Ivanka, jeste vi sigurni da mi možemo da igramo u Sava centru balet? Vi znate, tamo je 4000 ljudi, treba da napunite vi to. Imate taj kapacitet baletski. Ja kažem, ne brinite se vi ništa, mi ćemo tom napuniti. Mislim se u sebi kako će to da izgleda, niko živ ne zna. Samo ja verujem u sebe. Samo ja verujem u sebe da će to biti. I zamislite, mi smo napunili 4000 mesta premijeru i 4000 mesta reprizu u Sava centru, Beogradski balet. Prvu premijeru sam igrala ja sa mojim partnerom Dušanom Simićem, a drugu premijeru igrao par iz Moskve. Četvrti krug, to je, znači, sada prelazimo na vode, nepoznate vode, pedagoške vode, gde sam ja zapravo shvatila da je biti pedagog najteža profesija u baletu. Ja sam sve profesije prošla u baletu, znači sve sam probala. I koreografiju, i pisanje kritike, i igranje raznoraznih stilova baleta, i asistenciju i tako. Međutim, pedagogija je najteži posao baletski i to je posao u senci. Ja sam ponosna na svoje učenike. Imala sam, pa ne znam tačno sad koliko, ali čini mi se nekih 7-8 generacija sam imala. Od tih ne znam koliko devojaka je bilo, mogu da kažem da 70% su se bavili tom profesijom, što je vrlo retko. I od tih ne znam koliko, mogu da kažem da sam iznedrila 4 prima balerine, što do sad niko nije uradio i mislim da niko ni neće. I jako sam ponosna na njih, najviše sam ponosna na Aške Nataljanc, zato što ona je toliko svoja, ona je takav borac, ona je osoba koja isto je shvatila da je ova sredina mala za nju i koja se otisnula u svet. Znači, za nju sam specijalno ponosna na nju. Neko ko je probao savremeni pokret, to sam opet bila ja, jadna pionirka. Kako se to desilo? Prvo, ja sam to se susrela sa time, naravno, u Nemačkoj. Sarađivala sam sa izuzetno poznatim i velikim koreografima, kao što je Tetley, Neumauer, John Butler, Van Manen, Juri Vamoš i tako dalje, da ne nabrajam sve njih. I tu sam se ja u stvari prvi put susrela sa tim nekim slobodnijim pokretom ili savremenim pokretom, da tako kažemo, koji je kod nas još nije bio poče. Kod nas su bile neka improvizovana istraživanja, da tako kažemo, tipa Isidore Duncan, ali kao što obično biva, kod nas se sve svodi na improvizaciju, znači niko se s time nije ozbiljno bavio. Dok, kad sam se vratila, slučajno se opet desilo da je meni jednog dana zazvonio telefon kod kuće i ja dignem slušalicu i javi se gospođa Nada Kokotović iz Zagreba i ona je mene pitala da li biste vi hteli da igrate jedan moj monobalet ili koreodramu. Ja nikad u životu nisam čula šta je to koreodrama, a mislim da niko ovde to tada nije ni znao šta je to zapravo. Ja sam rekla, pošto sam
uvek željna nekog istraživanja i željna sam nečega da vidim šta je to sve, šta to postoji sve, sem klasične forme. Ja sam rekla, dobro, gospođo Kokotović, da li biste vi se ne bi ljutili ako ja uđem u salu i vidim da to meni ne odgovara, da li imam pravo da izađem iz projekta? Nema problema. Tako da sam ja zapravo krenula sa njom u jedan istraživački poduhvat koji se zvao, mi smo pravili specijalnu predstavu za festival pantomime i monodrame u Zemunu, koji se zvao Don Kihot je otputovao u san, gde je ona sa mnom pravila sve neke stilove koje god postoje, znači od klasične forme do potpuno savremenog pokreta. Otišli smo na festival i ja sam prva koja je dobila nagradu pantomime i monodrame. Zlatnu kolajnu sam dobila za tu predstavu. Koreograf je mozak baleta. Bez dobrog koreografa balet ne postoji, balet je mrtav. Bez dobrog koreografa igrači nemaju šta da igraju. Znači, ja sam rešila da se s time ne bavim, probala sam i bila sam u situaciji da prenesem Žizelu u istambulskom baletu, gde sam inače bila godinu dana kao pedagog i balet majstor. I tamo sam prenala taj balet sa nekim svojim izmenama režijskim i tako dalje i dobila sam za to isto nagradu. To je bilo nekih 10 potpuno rasprodatih predstava. To je bio ogroman posao. Ja sam trebala još da ostanem u Istanbulu, ali ja sam toliko se bila izumarala i umorna bila da sam rešila da se vratim. I 3 godine posle toga ništa nisam radila, evo do sada. Kada me je moja školska drugarica, Marija Janković, natrela da počnem da pišem baletske kritike, pa me je onda natrela da se vratim baletu, pa sam se ja onda priključila gospođi Aji Jung, jer sam shvatila da gospođa Aji Jung ima sluha za istraživanje, hrabra je i ima raznih mogućnosti gde bi moglo da se stvara. Znači, i eto, sada sam ovde. Eto, nekako se desilo da se Ljubiša Ristić vratio posle 30 godina. Sreli smo se na ulici i on kaže, Ivanka, ti mi trebaš, zašto ti trebam? Vratit ćemo Crnu ruku. Pa kažem, a čoveče, to je bilo pre 30 godina, gde ćeš? Imam ja snimke, ne brini ništa. Da li hoćeš? Ja rekao, ajde, nekako se sve nacrtalo, složilo se. I to je taj moj poslednji krug koji ja zovem. Razmišljala sam kako da ga zovem. I zovem ga uživanje. I meni se sad zapravo pružila prilika da ja uživam u svemu tome. Znači, za sam kraj, za doviđenja pre mojih oblaka, ja ću da pročitam stihove Miroslava Antića, mog velikog prijatelja. Mi smo se družili i on je meni napisao ovu pesmu. Znači, nikoga drugi nema i nigde nije objavljena. I piše Ivanki Lukateli. On je oslikao mene, kao da me osetio. I kaže, ako se nađeš uplašena u nekim vrstama sećanja na život, koje su prethodnica tvojim životima, pa ti se otvori krv i poteče u pramenovima bleda kao kukaca, gorka, gotovo kao biljka ili užasno ohlađena kao tečni kristali, znači da pristaješ na pripadanje njima, znači da nisi vlasnik svoga bezumlja.